поза средненги колака дикена менага дикена, ама рефалja, стара два шукара динена, сарка кена, значи нешто феноменално, туменги, значи специјално парти сервис, Рома, Мишко грил, значи сату маре веселенги, кола мангена, значи шајте ви клена маре ферлен, значи феноменална, за тумаре биева, тумаре стонеште веселја били со, за туменги парти сервис, Рома, Мишко грил, сао контакти си, кога контакту маро, сар шајте ми ненато ме на Рома? По Фейсбук шајра кенту мен. По телефони, број и ситуми, значи, тумари страница. Да, нека буде само парти сервис Рома. Значи, само куменен парти сервис Рома, Мишко грил. И шајте бикена маре фрелен, колак и рем, феноменално. За тумаре веселја, тумаре бијава. У грил комплетно са радинена парти сервис.